meni priča. I ti ja i čuti malo. A mene napadaš. Da, s ovom kurvom. Ne, tu temu sad, Viki. Imaš ti teme koje trebaš da imaš. Ne, na meni se nešto nije, majka. Najjače, ovako poslovo nije, ali jednu ne gledam u tom smislu. Ne zanima mi nešto. Volim ju, dobar je čovjek. Pa ja mislim da je dobar čovjek. Dobar je čovjek. To što je budala ovako u tim odnosima i to. I ti uporno zlo na nju. A čekaj ti uporno. A što važiš? I pritom djeluje kako je jako težak život i imala i ima. Jeste. A nije život natjerao da bude to što je? U nekim slučajima i natjera život. Za kako? Zato što natjera. Natjera život. Meni je žao, meni njena priča najtužnija ko se desila. Natjera, pa zato joj govoriš kurvo i vrijeđaš i pokrećuješ se kod dečka. Muko je nabijaš, vezalo se za njega u zatvorenom prostoru. Ali znaš ti da sam htjela budem s njim dečkom da bi bila, ti to vrlo dobro znaš. Znam, da, ali što sad, što radiš, to što radiš? Ne radim, pitala sam desi ti, evo, ako ti smeta. A evo vidi što radiš, ako pitaj njega. A ko, nemoj sad da tražiš izgovore. Sad nemoj da tražiš izgovore, ne interesuje me. E bi se bavila ja s ovom ili bi otišla tamo da me zanim? Nemoj da seraš, nisam... Evo on ti se obraća, govori ti neke stvari, vidim tvoju reakciju. Koju reakciju? Što, kad mi Ivana pitala, jel... Džedović je usto rekao ti... Rekao je da tebe boli kurac, za meni da spiraš priču. Ma tebe da boli kurac, ti bi rekla, alo, daj, boli me kurac, ljudi. Pa ja sam rekla kad su me pitali da li je moj konflikt sa Viki zbog njega, sad kad ne komentarišem temu, ne zanima me. To si rekla prije toga. Pa prije toga, koliko puta treba da kažem? Ne traži izgovore. Kad ti se obratio, ja znam što bi ja napravio, da mene boli kurva da mi se... A, videla sam jutro s dva sata razgovora. Tvoje svađe. Jeste, tvoje svađe, pravdaš, a moju čutnju kudiš. Mene boli kurva. I mene boli kurva. Mene boli kurva. Ajde, okej. Meni Dalila ne nabija suze na oču, sigurno. Meni, i ja ne šutim, ne gledam u to. Meni samo to što ja ispadam ovako kakva ispadam, zbog vas. Ti zna, ja sam 1000 puta u životu neispravan i navikao sam se kao ti tako. Da zamjeram, a da budem neispravan. A s tobom je drugačije. Nije drugačije. Ja ne radim ništa živo. Ti ne radiš. Ništa živo. A ti radiš šta hoćeš. Jesi ti uhvatio mene za ruku i krenuo da ideš do Dalilinog kreveta, samo da vidiš kao... Ne, krenuo sam, rekao sam da idem zatvoriti garderobu. Ne, tad kad si drugi put išao sa mnom! Nemoj da se praviš lud! Uhvatio si me za ruku i rekao si, vidi je, kako... Šta je s tobom? Šta je s tobom, čovječe Bože? Šta je s tobom? Šta je s tobom? Šta je ženo s tobom? Prekinu odnos, nit koga cimam, nit koga drcam, nit kome pokazujem. Da, samo se svađaš dva sata. Svađam se, me ti dovodiš u te svađe. Doveo? Ti tebe da boli kurac, Sibirko, marš u pičku mater, neću se svađam, doviđenja, prijatelj. Dok ti devojka dva sata plače na krevetu, imaj da lažeš. Plače u sobi, radi šta radi. Jeste, radim. Ne zanimate me, majke mi, ne interesujete me. Pa smiješno ti. Normalno da će se smijet. Ljudina. Ljudina. Pa ja sam bila ljudina. Da, ona je ljudina ober, jača od tebe. Jača od tebe. Ma da, od tebe treba braniti ljude. Od tebe treba braniti ljude. Braniti. Ti si neuračunljiva osoba. Ma koga da gleda na ovu... Nemoj me tjerat da se svađam opet. Ne zanima me. Ti znaš kako ja, kakav sam ja kad vidim da je neko loš i neispravan čovjek. Nemoj da se desi da pomislim da si loš i neispravan čovjek na rubu sam. Na rubu. Valjda ko da me hoćeš natjerati da ja nešto loše napravim. Ne, to mi je posljednja namjera. Posljednja, da. Ali ti je dobro, namjera. Dobro, okej, završili smo svađu. A na kraju ćeš me diskvalificirat, ćeš me 100%. Jer neće udari tebe, meni će reći neko nešto, ja ću taj bijes izbaciti. Dobro, možda završimo svađu ti ja. Eto.